Galilejija i mi se sada iz Nazareta, i ovdje još nismo završili, ovo je još u sve veće, a koliko 30 godina ovdje prolazimo, u sve veće, to je arapski kraj, muslimanski kraj Nazareta. I onda kad se spustimo, onda tu dole je Kana Galilejska gdje ćemo se zaustaviti. Dakle, to je točno mjesto prvog Isusovog čuda. To ćemo mi pročitati tamo i otac će pročitati iz Evanđelja, sećate se, to je bila svadba, pa smo pozvali Bogorodicu, to je bilo malo, mislim, Nazaret je bio mali, ovo je bilo još manje selo Kana. I pozovu Bogorodicu, ona kaže Isus, ajde ti sa mnom, on kaže svojim učenicima, ajte vi sa mnom, i dođu u tu svadbu, siromašni ljudi i začas nestade vina. A kako su siromašni, Marija kaže Isusu, pa pomozi, a on kaže nije slučaj, ja pričam legendu, se ćemo izjevati. A ona kaže, pa vidi kako su siromašni ljudi, pa kada on matika moli, znaš, onda on Isus kaže, donesite mi 6 vaših vrčeva tamo što su se imali jedne. Oni donesu, kaže, napunite vodom, oni napune, Isus neka stikao se pretvore u vino. Favor, pa od te gore izlazi reč favorit u svim jezicima ovoga sveta, jer favorit je neko ko ti je vrhovni, ja? I tu goru je izabrao Isus za svoje preobraženje. Kana raširila se sve više džamija, ali ima i dosta crkvi i zaustavljamo se ispred manastira i tamo ćete ući, možemo pročitati Evanđelje, vidjeti svim očima te čupove kojima je Isus napravio vino i kažem, tako se organizuje. Daj neko od vas, jer imate neku organizaciju, nešto, pitajte ko hoće, koliko pa plati od jedare, pa pijete, posle među svom se raspoširajte, da jednostavno treba to kupiti, jednostavno to je jako dobar poklon ovako, da ideš negdje na svadbu, znaš,